Gradska uprava je u subotu u lokalnom listu Sloboda objavila i raspisala konkurs za korišćenje subvencije u poljoprivredi i razvoju ekonomije ruralnog razvoja na teritoriji grada Pirota za 2019. godinu. Pa tom prilikom želim da vam dam i neke dodatne informacije. U Fondu za razvoj poljoprivrede, kao što znate, gradska uprava je odvojila ukupno 58 miliona dinara. Od tog iznosa ukupno 55,2 miliona je namenjeno isplatama subvencije za poljoprivredne proizvođače. Počeću redom od najvećih investicija, to su subvencije koje se odnose na uvećanje fizičke imovine poljoprivrednih gazdinstava. Te subvencije ukupno iznose 42,2 miliona dinara i kupovina poljoprivredne mehanizacije, kupovina kvalitetnih priplodnih grla, sadnog materijala, opreme za navodnjavanje, kupovina opreme za pčelarstvo, za povrtarstvo i tako dalje, sufinansiraće se sa 50% maksimalno do 800.000 dinara po jednom registrovanom poljoprivrednom gazdinstvu. Sledeća mera je upravljanje rizicima ili sufinansiranje osiguranja. Ove godine smo odvojili za ovu meru ukupno 4,5 miliona dinara. I moram da kažem da će subvencija ovoj godini biti niža nego prošle godine. Prošle godine smo sufinansirali sa 60%, ove godine ćemo sufinansirati sa 40%, jer je to i preporuka Ministarstva poljoprivrede da svi zajedno učestvujemo u riziku. Ovako, do sada smo u riziku učestvovali lokalna samouprava sa 60% i Ministarstvo poljoprivrede, da kažem, država sa 40%, nikakvu obavezu nisu imali poljoprivredni proizvođači, a sada će se to podeliti na 40% koje će isplaćivati država, 40% koje će isplaćivati lokalna samouprava i 20% koje će morati da potroši registrovano poljoprivredno gazdinstvo. Sledeća mera je veštačko osemenjavanje i za ovu meru smo ukupno izdvojili 3,5 miliona dinara, i iznos subvencije po jednom osemenjenom grlu iznosit će 2000 dinara. Kao što znate, prošle godine ovaj iznos bio 1000 dinara, ove godine smo se opredelili da taj iznos bude duplo veći i nadam se da će naši poljoprivredni proizvođači biti zadovoljni, jer moram da priznam i ne znam iz kog razloga došlo i do povećanja cena veštačkog osemenjavanja na terenu, ali se nadam da i posle ovih naših subvencija neće ponovo doći do nekakvog većeg povećanja cena osemenjavanja, ali mi na tu cenu ne možemo da utičemo. Rok i datumi za podnošenje prijava za sufinansiranje veštačkog osemenjavanja, znači sva ona osemenjavanja koja su bila od 1. novembra 2018. godine do 30. aprila 2019. godine, raspisat ćemo javni poziv i koji će važiti od 1. maja do 20. maja, će proizvođači moći da donose potrebnu dokumentaciju i isplata subvencija će početi od 1. juna. Dalje, sufinansiranje kredita. Za ovu meru smo odvojili 1,5 miliona dinara. Za sada su se javile dve banke, OTP banka i Komercijalna banka. Očekujemo da se javi još neka od banaka. I uslovi će biti kao u prethodnim godinama. Odvojili smo i 3,5 miliona dinara za kupovinu opreme za preradu mleka i mesa na gazdinstvima poljoprivrednih proizvođača. Ovo posebno želim da istaknem jer mi u ovoj godini planiramo da završimo zaštitu geografskog porekla pirotske peglane kobasice i dobar deo sredstava je odvojen za opremanje malih radionica gde će se proizvoditi pirotska peglana kobasica. Mi moramo i možemo da sufinansiramo samo poljoprivredna gazdinstva, ali sve one koje koriste subvencije za opremanje za preradu peglane kobasice morat će u kasnijem periodu da registruju i preduzetničko društvo, jer jedino kao preduzetničko društvo mogu da se bave preradom mesa. Dalje da kažem da smo za promotivnu aktivnost u poljoprivredi i ruralnom razvoju izdvojili 2,8 miliona dinara i taj iznos se odnosi na posete sajmovima, za organizaciju stručne ekskurzije, za edukacije poljoprivrednih proizvođača, kao što smo to radili u prethodnom periodu. Koje su novine u ovom konkursu? Najvažnije novine su da ćemo subvencije isplaćivati, ali bez PDV-a, znači samo vrednost robe, jer mi nemamo pravo da više sufinansiramo i poreze. I druga novina je da
u potrebnoj dokumentaciji za apliciranje naši proizvođači moraju da imaju potvrdu o izmirenim svim poreskim obavezama na imovinu prema gradu Pirotu i taj obrazac, to je taj dokument ćemo mi službeno obezbeđivati. Znači, svi oni proizvođači koji nemaju izmiren porez na imovinu za zadnji kvartal neće moći, znači, da učestvuju u korišćenju naših subvencija.